Ste promenili stav? Jeste ostali pri tom stanovištu? Naravno, ja sam upravo sad objasnila da je dobro što su došli neki, što su oni koji su tu močvaru i taj haos koji su napravili da su otišli. Da li će sad ovi drugi, nešto su i uradili. Ja uopšte od toga ne odustajem. Znači, da li su potpisali Briselski sporazum, da li su popravili... To je sve u redu, Vesna, ali mi sada imamo jednu novu emisiju i koja je između ostalog je povod baš novi stav da sada treba da se udružimo protiv onih za koje se zvaju da se udružimo da ih podržimo. Ne, čekajte, prvo da vam kažem nešto. Ja smatram da je opozicija sada u veoma lošem stanju i da bi bilo dobro da kad dođu neki novi izbori, da postoji nekakav izbor i da ta opozicija... Jeste. Znači, ja se držim... A ta opozicija su vrlo konkretni ljudi, to nije nikakva... Zašto je mislite protiv? Da sam ja. Ja samo kažem da ta scena mora da se uravnoteži, zato što možemo da prođemo kao Bugari, koji stalno demonstriraju, okupiraju parlament, jer nemaju više nikakvu alternativu. Prema tome, ja smatram, ako smo se dogovorili, i ako još i ova vlast, da smatram da je taj konsenzus napravljen, da svaki ti izbori mogu i da povuku negde napred, ako neko izađe sa nekom promenjenom politikom koja može da povuče nešto, neki santimetar ispred onoga. Znači, ja sam samo za to, i to sam vam i rekla. E sad, da vi pitate kako? Ja kažem ovako. Ja pitam ko? Ja pitam ko? Vi kažete da bi bilo dobro da se oni okupe, ali ko? Kako mogu da se okupe? Evo, ja vas pitam vrlo konkretno. Kako mogu da se okupe? Ja ne mogu da dođem do reda. Pa evo sami odgovorite, kako da se okupe Čedomir Jovanović, Zoran Živković, Dušan Petrović i Dragan Đilas? Vi ste rekli samo ne Boris Tadić. Kako ova četvorica se okupe? Kako? Pa evo sad ću da vam kažem. Kako je to moguće? Prvo, ono što bi bilo ko od njih, od tih koji bi se udruživali, recimo Čeda, Čedomir Jovanović, Đilas i tako dalje, oni bi prvo morali da vide u čemu su oni to pogrešili? Znači, šta je ono zbog čega su oni stvarno izgubili te izbore i more da dođe neko drugi? Naravno, bolje bi bilo da nisu došli ti, nego još neki bolji. Recimo da sam ja došla, mislim da bi to možda bilo bolje. Ali nisam ja došla, nego je došao neko drugi. Prema tome, ako to ne registruju, zašto su, šta su oni to radili? Pre svega, ono što su radili, to je bilo to da su se svi ugrađivali. Đilas nije izgubio izbore. Ugrađivali su, molim vas da mi ne dobacujete, oni su se ugrađivali u tu tranziciju i ono što je suština građanskog društva i modernog društva, da tako kaže, to je sada popularno, to je da se napravi oštra linija između politike i biznisa. Ja bih smatrala da bi to moglo da se dogodi ovako i da sad kažemo, gospodine Đilas, prodajte svoje firme, ili ćete da se bavite politikom, ili ćete da se bavite biznisom. Ja da dođem negde, ja se bavim samo politikom. Zato kažem, niste me saslušali. Isto tako i Čeda Jovanović. Izvini, dečko, idi pa prodaj tu Fidelinku. Što ću ja? Ja se bavim politikom, da dolazi kod tebe, a ti se baviš biznisom. Pa čekaj, preko politike si stekao Fidelinku i sad... To je suština modernog. Znači, to mora da se razdvoji. Ako hoćeš da budeš političar, ne može da se baviš biznisom. Romney koji je učestvovao na američkim izborima bio je neviđeni bogataš. Stekao je veliko bogatstvo, ali kad ulazi u politiku, on sve mora da rasproda. Znači, ne može jedno i drugo. Prema tome, ako bi me neko pitao kako se to radi, pa sad evo možda su već čuli. Prvo, prodajte te firme, pa lepo postavite političari, pa živite za to što dobijete u skupštini, ti u gradskoj vladi, a ti ovde. E pa, ajde ovdje da vidimo. Hoćemo li o tome tako da razgovaramo? Pa ajmo da vidimo, vi kažete malo pre ste optužili za pošast, mislite da je ovo malo... Stvarno mislite da su oni spremni da prodaju firmu? Ja to uopšte ne znam. Ja sam sada, oni su me prozivali, a ja sam njima na prozivanje gospodine Bakiću odgovorila i pripremila sam, kao što vidite, odgovor. Znači, ja mogu da dođem i tamo da učestvujem u tome i da kažem, ako hoćete da pravite pristojno društvo u Srbiji, onda ne možete istovremeno da imate isto biznis i da budete političari. Izaberite da hoćete jedno ili drugo. Znači, to bi bio prvi moj test, a da govorimo o tim formama, sad kako će se oni udejavati, to je mene. Znači, a tu imam nekoliko stvari na koje bi im rekla i stavila kao test da li oni hoće da se bave. Inače, opet obsesija, ne samo da kažem, obsesija da ćemo stalno pronalaziti nekakve nove ljude, mislim da je to malo palo u vodu. Znači, ili će da se promene, pa evo, ja sam i rekla šta treba da radi. Ja se potpuno slažem da oni to treba da rade. Problem je što oni to neće raditi.
I zbog toga ta opozicija, ako se ne promeni, do daljeg neće moći da računa na neki uspeh. Dakle, prosto rečeno, oni mogu da se udružuju i da rade šta god hoće, ali ne mogu da dobiju sledeće izbore ako iz temelja ne promene sopstveno ponašanje. I to ne ponašanje u smislu toga smeškanja pred kamerama. To da urade isto što su uradili Dačić i Vučić. Šta? U neku ruku jesu uradili. Promenili šta? Pazite, može da se desi isto kao što je bilo ranije, da mi čekamo 12 godina. Pazite, mi čekamo prvo 10 godina, to je od 90. do 2000. Pa onda od 2000. do 2012. Imate garniture ljudi i onda te garniture ljudi vladaju u nekih 2 do 3 ciklusa izborna. I šta se dešava? Ništa. Društvo propada. Zašto propada? Zato što ljudi ne veruju ovima u opoziciji. I to ne veruju sa dobrim razlozima. Dakle, jednostavno rečeno, ovde je građanin, i to nije samo slučaj u Srbiji, da budemo potpuno jasni. Vesna Pešić je pomenula Bugarsku, ja se iz nje sada vraćam. Njihov politički sistem je u rasulu. Pa da. Dakle, znači, govorimo o nekim opštim problemima. Dakle, prosto rečeno, vi imate jedan divlji kapitalizam u kojem ljudi kombinuju politiku i biznis. Zašto? Zato što se kroz politiku najlakše mogu obogatiti. Brzo, jednostavno, bez problema. Niko ih neće hapsiti. I sad šta? Treba da verujemo gospodinu Vučiću. Vrlo bih rado verovao. Ali on sedi sa premijerom koji je pod sumnjom. I to sedi, a imao je priliku da ide na izbore. Zašto nije otišao? Najverovatnije zbog pritiska iz Evropske unije. Dakle, treba im neko da rešava kosovski problem. Srbija sva nek izgori, samo nek se kosovski problem reši. Ali ključno je pitanje to. Kako možeš verovati nekome ko neće da ide do kraja? I to je problem. Dakle, svi stvarno veruju da će ide do kraja, Maj. Ali ono što, ja bih samo da vratim na to pitanje, dobro, zato što ne može da se veruje da će ići do kraja, zato se cijela stvar i otvorila. Hajmo da napravimo jaku opoziciju. Sad, kako da verujemo toj opoziciji? Vesna kaže da bi trebalo da se skine sa dnevnog reda ta obsesija novim ljudima. Sa druge strane, ove što imamo, već smo ih videli milion puta. Šta je onda ideja? Ušta? Koja je to alternativa? Evo tako, Ana. Koja je to alternativa? Pazite, vi recimo imate vrlo sličnu situaciju u Italiji. U Italiji gde je takođe politička elita katastrofalna. Imali ste Berlusconija koji je jedan besprizoran čovek, ali vrlo bogat. I onda se pojavi Beppe Grillo, koji dobije ogroman broj glasova. Ali onda on neće ni sa kim u koaliciju. I imate opet jednu parališuću situaciju. Dakle, jednostavno, problem je mnogo i širi i dublji nego što je problem Srbije. To je problem sistema kapitalističkog uopšte. Da ne komplikujemo previše priču. Da se, evo, za 6 meseci gledali smo te slike kad svi dižu rukice gore. Evo da se desi i ovo što je rekla Vesna, da ovi što imaju privatne firme kažu važi, nema firme. I da vidite sada te podignute ruke stoje Čedomir Jovanović, Dragan Đilas, Dušan Petrović i Zoran Živković. Stoje i piše zajedno. Je to opcija za koju vi kažete ovo je... Ja mislim da to nije realno prosto. Dakle, zašto bismo zamišljali nešto što je nerealno? Pa de. Šta je onda realno? Ali da vam kažem nešto, moralo bi da se vrate takođe unazad i da kažu tačno u čemu su grešili. Evo, reći će sve o čemu su grešili, vratit će te firme i... Ako to naprave, evo čovjek kao što ne veruje u to, ja sam zato to namerno i lansirala, zato što to je samo jedan test. Da li ti stvarno hoće da se menjaš? Pošto sad, ja sam rekla, ja bi najviše volila da ima puno novih ljudi koji hoće, koji je sposobni, koji verujemo im, da se pojave, da se bave politikom. Ali pošto se to ne dešava, pošto mi stalno gledamo neke iste ljude, onda smo mi mogli da vidimo da su se neki ljudi potrudili da se promene. Ja sam kaže, dobro, vi hoćete da se udružite. Ajde prvo se promenite,
pa onda da razgovaramo uopšte. Znači da vidimo da li prihvatate, ja mogu sad dalje da kažem šta bi tu trebalo, kako bi i dalje trebalo da se menjaju. Mene uopšte nije zanimala ta ideja da se oni mehanički ujedine. Ne, to nema nikakvog smisla. Neki novi kirurški zahvat. I onda tek mogu da izađu sa nekom novom platformom, sa nekom novom idejom, ali ako bi pokazali da su se oni stvarno postavili, da su se nešto promenili. Ali oni ne misle da se promene, nego ćemo mi dalje teramo biznise i politiku i šta da. Pa naravno da vratimo čega. Izgubili su kredibilitet, u tome je reč. Znači, reč je o tome kako sada vraćaju kredibilitet. Znači, to je suštinsko pitanje koje oni... Je moguće vratiti kredibilitet ovako kako kaže Vesna. Ovo recimo, dobro, da li ste ove najeksplicitnije stvari? Pa otvoreno nekoliko tema. Prvo, jedna tema je da li je dobra vlast i da li je potrebna jaka